Dobroveče, vi gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9, ja sam Milan Kođo. Nije nepoznato da svake godine Evropska unija stavlja na raspolaganje više desetina miliona evra za finansiranje projekata namenjenih privrednom tržištu. Međutim, istina je da Srbija iskoristi tek deo tih sredstava. Naravno, ozdravljenje privrede ne zavisi samo od evropskih para, nego i od ideja domaćih privrednika. Kako to poboljšati? Kako danas posluje privatni sektor i nudi li mogućnosti za smanjenje nezaposlenosti? Ko su danas poslodavci u Srbiji? Večeras ćemo pokušati da dođemo do odgovora na ova pitanja, a moj gost je predsjednik Unije poslodavaca Vojvodine, Stanko Krstin. Dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Drago mi je da sam opet ovde sa vama. Evo, ja negdje rekoh u najavi i od toga ćemo i krenuti. Evropska komisija obustavila je 20 miliona evra namenjenih Srbiji zbog nezadovoljstva time kako se upravlja novcem iz EU fondova. Koliko se ova vest u stvari tiče privrede? Šta to znači? Pa, mogu reći da ovo nije usamljeni primer. Imamo više takvih primera gde jednostavno ne uspemo da iskoristimo sredstva koja su nam već odobrena. Mi imamo potrebu više da izgradimo naše kapacitete. Mi moramo obučiti ljude, edukovati ih da rade na tim projektima. Većinom su to neke projektne pare. Dakle, urede se neki projekat, aplicira se na tom projektu, onda se te pare dobiju i postoje određeni uslovi kako se ona moraju koristiti. Mi moramo još puno toga uraditi na nama, na sebi samima, dakle, da pojačamo te naše kapacitete i administrativne i druge, da možemo te pare da trošimo. Mi, kao da kažem, kao poslodavci, radimo puno na edukaciji naših poslodavaca i stvaranje, kako da kažem, njihovih tih kapaciteta da mogu uopšte, prvo da znaju koji projekti postoje, a onda da znaju da apliciraju na te projekte. Ispuniti uopšte neki obrazac za projekat nije lak, a onda i potrošite ta sredstva, potrebna su i određena znanja. Da, treba projekat sprovesti. Kakva je zainteresovanost privatnika, evo, kada je to u pitanju? Kako ide ta, organizuju se i obuke za njih u toj oblasti, kako to sve ide? Tako je. Postoji velika zainteresovanost. Naravno, ta sredstva su, ajde da kažem, nepovratna, besplatna. Samo da bi došli dotle, uopšte podelili taj naš kapacitet, mi imamo puno još na sebi da radimo. Nije jednostavno. Znači, ne mogu se tek tako uzeti sredstva, ona služe za neku namenu. Znači, potrebno da imamo te uslove, da su nam za tu namenu, da li opet za obrazovanje, za kupovinu neke nove tehnologije, zavisi na šta se odnosi, mi moramo biti spremni za to, imati te uslove i onda poznavati koji su projekti raspisani, koje su mogućnosti i onda ispuniti sve uslove da bi se ta sredstva dobila. Što se tiče tih administrativnih prepreka koje ste pomenuli, da li se to odnosi samo na to da nemamo dovoljno znanja kada je u pitanju pisanje projekata, odnosno stručnjaka koji to znaju da rade, ili su u pitanju neke druge prepreke? Ja mislim da su nam veliki problem administrativni kapaciteti, kako firmi, tako i da kažem administracije, državne i druge administracije. Mi moramo još puno o tome naučiti šta je Evropa, kako Evropa funkcioniše, šta će sve ta Evropa pred nas postaviti i šta će od nas zahtevati. Ali je šteta novac ne iskoristiti ako su već u pitanju bespovratna sredstva? Da, nažalost, u prošlosti imamo da smo čak i kredite koje smo dobili nismo iskoristili za neke građevine ili za nešto, pa smo plaćali penale zašto to nismo koristili. Toga ima. Ja mislim da mi imamo još puno, radimo na svojim kapacitetima, na svojim, ajde da kažem, edukaciji ljudi kod nas šta je Evropa i kako funkcioniše. Kako raspisuje projekte, zašto ih raspisuje i naravno da se pripremimo da možemo te pare da preuzmemo. Za šta se u oblasti privrede uglavnom koristi taj novac? Većina je, da kažemo, nove tehnologije, tu bi se najviše moglo primeniti i, da kažem, para potrošiti.
Međutim, ima raznih projekata gde se može koristiti prekogranični u saradnji sa nekim regija, sa regijom. I mi pokušamo, ako, na primjer, kao Unija poslodavaca Vojvodine, da učinimo tim regionalnim projektima prekograničnim, gde regija Vojvodina može sa nekom drugom regijom, može biti Hrvatska, Mađarska, Rumunija. To su ovi IPA fondovi, takozvani. Da, da, da. I razni drugi fondovi koji se mogu koristiti da bi se ojačali neki naši kapaciteti. Imate li utisak da se dovoljno koriste ti fondovi? Ne, ja mislim da imamo još puno da radimo na sebi da bi te fondove mogli koristiti. Nama se otvaraju nove mogućnosti. Znači, do sada su te mogućnosti bile tolike i tolike. Približavanjem našim Evropi otvaraju se nove mogućnosti, nova sredstva, novi fondovi kojima ćemo moći da pristupimo. Na nama je da ih uzmemo. Kako Unija poslodavaca gleda na pregovore o pristupu naše zemlje Evropskoj uniji? I tu ste na neki način aktivni, odnosno uključeni kada su pojedina poglavlja u pitanju. Kako ste uključeni? Jeste, članovi smo radne grupe u Nacionalnom konventu, na primjer za poglavlje 20, preduzetništvo, industrijska politika, poglavlje 17, ekonomija, monetarna politika, znači ono što nas interesuje, privreda. I mi pokušavamo ta evropska znanja da prenesemo i kod nas. Ako pogledate, najveći broj, 99% preduzeća, pravnih lica su mala preduzeća, mikro i mala i srednja preduzeća. I u Evropi je slično. Znači, 98% su ta mala i srednja preduzeća. Znači, mi sada znamo da je, ajde da kažemo, kod nas, a i u Evropi, najveći broj ili jedan od stubova su mala i srednja preduzeća. Naravno, ako pogledamo njihovu financijsku snagu, imamo nekoliko velike firme koje su financijski mnogo jača od tih malih firmi, ali jedan od stubova privrede su sigurno ta mala i srednja preduzeća kojima moramo dati puno, kojima Evropa daje veliki značaj, potpomaže ih i kojima i mi moramo dati veliki značaj i potpomagati ih. Ono što karakteriše ta mala i srednja preduzeća, mogu pričati iz svog primjera, pošto ja imam jedno malo preduzeće, to je ta velika fleksibilnost, velika prilagodljivost. Tržište se menja. Nije ove godine isto kao prošle, iduće godine će biti nešto drugo. A ta mala i srednja preduzeća brzo prihvataju ta nova znanja, brzo prihvataju te nove tehnologije i opstaju na tržištu. Mi čujemo da se godišnje 1000 preduzeća zatvori tako malih. To je u celom svetu, u Evropi isto tako. Međutim, na drugoj strani 1000 se otvori. To je to prilagođavanje. Nešto što više danas nema, prođu na tržištu, to se zatvara. Na drugoj strani vidimo puno se otvara u IT sektoru ili u nekim drugim sektorima koji su danas prolazni, koji danas na tržištu imaju svoje mesto, ta se otvaraju. E to je ta prednost, velika prednost malih i srednjih preduzeća u Evropi, a i kod nas. Što se tiče te radne grupe koja se bavi tim poglavljima, konkretno, da li je negde u tim pregovorima, odnosno kad se analiziraju ta poglavlja, moguće naići na određene probleme i na koje probleme možda? Pa pogledajte, naši uslovi rada su, ajde kažemo, još puno da uradimo na tom našem privrednom ambijentu. Znate, mi sad učimo kako je to u Evropi i kako to Evropa radi, koja ima mnogo više iskustva i da pokušamo ta iskustva prenesemo kod nas. Šta nam je potrebno? Prvo je potrebna, ajde kažem, jednostavnost osnivanja, postojanja i jednostavnost i gašenja tih malih preduzeća. Oni moraju brzo da se kreću, brzo na tržištu da se otvaraju, nažalost i da se zatvaraju. Ali to sve mora biti ta, da kažem, jednostavnost administracije, jednostavnost administriranja sa firmama u privredi. To pokušamo da prepišemo Evrope. Mi znamo da registracija automobila je negde u Evropi, automobil se registruje jednom i nikad više. Znači, to je za život automobila, potroši se 5 minuta vremena. A mi znamo registracija automobila kod nas koliko vremena svake godine. E, slično i kod firmi. E sad, potrebno je tu, znači, počev od registracije firme, pojednostaviti procedure, onda naročito kroz život firme pojednostaviti administraciju, smanjiti što je više moguće tu administraciju, da se ti ljudi bave svojim poslom, da se bave privredom.
Čime treba da se bavi taj mali preduzetnik? Pa slušaj, treba se baviti tržištem, kupcima, da putuje, nove tehnologije, nove proizvode usvaja. On se bavi administracijom. To pričam iz sobstvenog iskustva, jer ogromnu količinu administracije ima moja firma. Pored smanjivanja administracije, potrebna nam je i da kažem jednostavan, lak, poreski sistem, transparentan sistem. Danas, pitajte bilo koga koliko ukupno fiskalnih i parafiskalnih opterećenja plaća jedna firma danas. NALED, USAID, ne znam, svi smo već istraživali i dođemo do nekih 500, oko 500, niko ne zna koliko je tačno. Znači, to je ogroman broj tih raznoraznih nameta. To bi se trebalo svesti u mali broj poreza, zna se šta su porezi, doprinosi, PDV i neka, ne znam, taksa, ali to sve mora biti mali broj svih tih davanja, transparentan. Kad se govori o privrednom ambijentu i obično kada se priča i o stranim investitorima, spominje se to da je eto, potrebno možda smanjiti malo te neke administrativne stvari, odnosno olakšati. Ne malo, puno smanjiti. Da. E sad, jasno je da bi to trebalo pojednostaviti ne samo stranim investitorima, nego, kao što ste sada rekli, svima onima koji postoju na tržištu. Da li je nešto u prethodnom periodu urađeno na tom ili ipak imate utisak da se sve više komplikuje? Sve dok sam, pošto sam dugo već u poslu, evo 20. mi je godina da imam firmu, da smo imali do sad toliko tih pokušaja. SRP, sveobuhvatna reforma propisa, seča propisa, ne znam kako se to sve zvalo. I čak su svi ti pokušaji u početnoj fazi imali neki uspeh, međutim, evo, moj opšti utisak je da nismo još krenuli u to pojednostavljivanje, u tu seču propisa ili kako god da nazovemo, imamo puno najava. Znači, ako slušamo sada razne promene, stvarno smo krenuli u približavanje ka Evropi i stvarno očekujemo otvaranje prvih poglavlja, koje neće biti privreda, ali svejedno iće u tom pravcu, ali sve, ajde da kažemo, u iščekivanju, sve je u najavi. Ako me pitate konkretno da li moja firma danas ima manje i administrativnih opterećenja i poreskih, fiskalnih, parafiskalnih, nego juče, nema manje. Ima onih koji sve o čemu smo govorili u ovom prvom delu emisije dovode u vezu sa mogućnostima zapošljavanja, u stvari sve to i naravno i povezano jedno sa drugim. Znamo da u javnom sektoru je na snazi taj neka zabrana zapošljavanja, ili bar tako kažu. Kakva je situacija u privatnom sektoru, koliko ima mesta i čemu mogu da se nadaju oni koji su na birovu, posebno mladi? Imamo niz projekata. Između ostalog taj zaposlimo mlade, pa razgovaramo, ne znam, sa više grupa tih, ajde da kažem, posebno osjetljivih grupa. Poseban problem, ne znam, zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Mi imamo sad projekat sa organizacijom SOS Vojvodina koja ima 6 nekih ženskih organizacija koje se bave problemima žena žrtava nasilja. Znači, mi imamo niz tih grupa ljudi posebno osvetljivih, zaposlivo mlade. Znači, mi i kao Unija poslodavaca pravimo istraživanja, gledamo šta je na tržištu potrebno, sarađujemo sa svima ostalima, sa vlastima, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa sindikatima, kako bi, pre svega, da kažem, snimili tu situaciju, da vidimo šta su problemi, a onda nekako tu situaciju rešavali. Ono što ja u tom slučaju, pošto učestvujem u nizu tih projekata, ono što ja kažem, šta je nama tu najveći problem? Pa najveći problem je generalno zapošljavanje. Znači, zapošljavanje kao problem, znači, kao opšti veliki problem, a onda, unutar tog zapošljavanja, zapošljavanje posebno osjetljivih grupa. Znači, zapošljavanje mladih. Mladi ljudi, pametni, završe deca škole, završe fakultete. I odu u inostranstvo. I, evo, nažalost, i to. Ili koji ostanu ovde, pa su na tržištu. Pa su svoje 30. 35. godine nemaju radno mesto.
Mislim, to je veliki problem. Mi pokušavamo, onda pokušavamo da i sa nacionalnom zapošljavanje i sa drugim institucijama da vidimo, ajde, postoje kapaciteti, da kažem, i u nacionalnom službi zapošljavanje i na drugim mestima za dokvalifikaciju, prekvalifikaciju, doškolovavanje nekih ljudi koji su nezaposleni, pa se čovjek prekvalifikuje pa ima neko radno mesto. I sad kad tražimo istraživanja kako bi mi dali, na primjer, signal nacionalnoj službi zapošljavanja ili nekoj drugoj instituciji, u kom pravcu da edukuje te ljude, da usmeri, da prekvalifikuje, onda dođemo do problema, jeli, na sljedećoj strani potrebna nam je anketa koja to radna mesta poslodavci traže. I onda dođemo do toga da se radna mesta ne traže. I onda imamo problem. Znači, šta je tu problem sa nepremjernim sistematizacijama? Generalno problem je privreda. Loše stanje u privredi. Imamo, znači, mi danas imamo industrijsku proizvodnju koja nije 50% od 89. Ogroman broj firmi je zatvoreno. Nažalost, zatvorene su dobre, kvalitetne firme kroz tu lošu privatizaciju koju smo imali. Znači, nije problem ako je neka firma koja je politički otvorena u socijalističkom ili dobu, zašto je trebala da postoji iz nekih političkih razloga i ona se zatvorila. To nije problem. Ali problem... imamo i danas firme koje postoje iz političkih razloga. Pa, nažalost. Nego je problem kvalitetne firme koje imaju kvalitetan proizvod, proizvod koji je konkurentan na tržištu. Takve firme smo pozatvarali. Takve firme su propale zbog loše privatizacije. To je problem. Mnogo je smanjen broj radnih mesta generalno i onda, naravno, zapošljavanje mladih problem. Zapošljavanje žena, žrtava naselja problem. Zapošljavanje osoba sa invaliditetom problem. Zapošljavanje osoba preko 50 godina, pogledajte, imate ljude u punoj snazi, pune iskustava, ali nemamo radnih mesta. Znači, generalno nam je problem stvaranje novih radnih mesta. Zato nam je potrebno oživljavanje privrede, a zato se opet vraćamo na problem koji svi, jeli, govorimo, stvaranje tog privrednog ambijenta. Ali nije da ne postoji volja. Evo, pre neki dan vi ste prisustovali i u okviru jednog projekta, to je taj projekat Zaposlimo mlade, radni ručak na kojem je učestvovalo zaista 30 i više ljudi koji su u direktnoj vezi sa zapošljavanjem mladih i svega svim tim što se toga tiče. Šta ste tamo čuli i o čemu se u stvari govorilo? Pa evo sad ću vam reći, znači ako mi pogledamo da li postoji volja, da li postoji snaga, energija, postoji ogromna snaga, energija, volja, postoji evo, ja mogu reći kod svih ljudi sa kojima ja sarađujem, tamo je bilo 30 ljudi, znači bio je gospodin Miroslav Vasin, pokrajinski sekretar za privredu, bio je gospodin Goran Sečujski, član gradskog veća za privredu, načelnica gradske uprave za privredu, nacionalna služba za zapošljavanje, gradska, pokrajinska, sindikati i nezavisnosti samostalnih, srednja tehnička škola. Znači, baš je bila onako ekipa koja ima šta da kaže na tu temu. Tema je bila, mi, znači Unija poslodavaca, sa Svi Solidar smo imali jedan projekat gde smo istraživali šta su sve problemi mladih. Mi smo izneli koji su problemi mladih, jeli, završe školu, deca, ono što smo malo pre rekli, jeli, i onda nema radnih mesta, onda ode negdje na stranstvo. Mi smo izneli ta naša istraživanja, onda smo svi o tome pričali. I ja vidim kod svih tih ljudi ogromnu volju i želju i energiju i svi mi nešto na tome radimo. Nažalost, problem je ogroman. Znači, mi nemamo jedan mali problem, mi nemamo samo jedan problem pa da rešamo. Mi moramo, počev od temelja postojanja jedne pravne države, mi moramo prvo pravno da uredimo. Pogledajte šta nam Evropa traži. Prvo poglavlje 23, 24. Juče sam bio u Beogradu na nekom predavanju u vezi otvaranja poglavlja ili 23, 24. Šta su sve problemi? Mi taj temelj postojanja svega ostalog, taj pravni osnov, pravna država, pravosuđe, mi moramo odatle da krenemo. Znate da su druge države u svojim procesima pristupanja ta poglavlja otvorili zadnja. I sad se Evropa setila, mi otvorimo to poglavlje prvo, a zatvorit ćemo zadnje. Znači, to je tu najveći problem. Znači, mi moramo to da sredimo. Slušajte šta kažu strani investitori. Šta su im najveći problemi?
nesigurna, nemate pravnu državu, nesigurne su naše investicije. Kogod da ima firmu, doći će kad tad u neki problem da se sa nekim sudi. Je li ko rekao kako mladima obezbediti tu sigurnost? Bar neka ideja. Mi znamo da od ideje do dela treba ove dosta, ali... Mi krećemo uvek od tog istog i krećemo, kažemo, od ambijenta i onda krenemo redom šta je to šta treba stvoriti, da se stvori ambijent. Znači, treba prvo stvoriti pravnu državu, pravnu sigurnost, treba smanjiti administraciju, smanjiti namete, fiskalne, parafiskalne, evo, to su onda te, i onda idemo u konkretizaciju tih, stvaranje, na koji način stvoriti evo uslove, u Novi Sad da dođu investicije. Ja vam moram odmah reći, ja ne razlikujem domaće i strane investicije. Za mene je investitor investitor. Nisam za to da se nekome da više, da se neko više pomaže nego neko drugi. Ne. Ili da ima ustupke više nego neko drugi. Ja sam za to da smo svi investitori jednaki, za sve se stvaraju jednaki uslovi. I ja sam za to da je država, da kažem, na svakom nivou, i na nivou Republike, pokrajine, grada, da ona treba da stvorite preduslove. Kako ove fizičke, tako i ove, da kažemo, administrativne. Da bi doveli investitore, evo Novi Sad, ako gledamo Novi Sad, stvarno zadnje 20-30 godina ne možemo da se pohvalimo da je više došlo. Neki drugi gradovi su više dobili investicije nego mi. Ja sam za to, znači te, kad kažem, fizičke uslove, ja sam za to da grad Novi Sad i pokrajina i Republika stvaraju te zone, radne zone, biznis parkove, industrijske zone, kako god da ih zovemo, ali da su to već spremni ili predpripremljeni uslovi sa kompletnom fizičkom infrastrukturom, voda, struja, bilo koju fabričicu da napravite, prvo ćete doći na problem. Struja vam treba da bi te mašine mogli da rade. I onda je sve ovo ostalo. Da li krenuti onda sa lokalnog nivoa, odnosno da se više angažuju lokalne samouprave, ili očekivati da se krene sa drugog kraja, odnosno sa viših nivoa vlasti, odnosno viših nivoa odlučivanja u tom pravcu? Kad mene pitate, ja ću uvek reći, ja krećem od sebe. Kao u mojoj firmi. Znači, ja sam u moju firmu, ajde da kažem to uslovno, doveo Evropu. I ja sam krenuo od sebe. I ja kažem, svakom kreni od sebe. Znači, na kraju sve se završava na lokalu. Slušajte, i kad je Republika završena na lokalu, i kad je pokrenuta na nekom lokalu, završena, lokal ima ogromnu ulogu, lokal ima jako važnu ulogu. Mislim da u Novom Sadu imamo sad malo tih, kako da kažem, početaka, znači stvara se taj neki plan, ili da kažem, strategija razvoja 2015-2020. I ja ću uvek predlagati, kao poslodavac, i kao vlasnik firme, da se krene sa tim stvaranje te infrastrukture fizičke, onda i administrativne, znači na razne načine, ta elektronska usprava, one stop shop, znači jednošalterski rad, da ja kao poslodavac, kao potencijalni investitor imam najmanje angažovanja da bi došao do toga, da bi prvo dobio informacije šta i gde mogu da radim, a onda i da bi dobio sve te dozvole za rad. Znači, to treba da se pripremi vlast, najviše tu ima lokalna šta da radi, da se pripremi i kad neko dođe, investitor, strani ili domaći, ja želim da pravim, ne znam, nešto, igračke, žicu, ovo ono, ja hoću to da radim, aha, evo imamo ovde zone, koliko vam treba prostora, to ćemo, evo možete ovde raditi, to je to, uslovi su tu, struja, voda, infrastruktura obezbeđeni, za mesec, dva, ne znam, dobit ćete dozvolu. I ono što je najvažnije, koliko će proći vremena od trenutka kada on dođe i pita, dok počne da proizvodi. Znači, ne da počne da zida halu da ovo, nego da počne da proizvodi. Taj period, ako skratimo ispod godinu dana, sve ukupno, znači i dobijanje dozvola i njegovo izgradnje i sve, onda smo dobri. To je povoljno. A da mu pri tome garantujemo da se neće boriti sa drugima koji rade na crno. I to je, evo, mi smo prošli put razgovarali o tome i to je još jedan od problema kad se govori o privatnom sektoru. Prevazilazimo li mi taj problem uopšte? Da, siva ekonomija je ogroman problem. Naravno, kad dođe neki investitor, evo, imali smo to baš danas, ovaj razgovor, danas smo potpisali ugovor sa Udruženjem građana komšija koji se bave sakupljanjem otpada i daljom reciklažom otpada ili predajom nekom ko će to da reciklira, i njima je jako veliki problem, predstavljaju ti, da kažem, divlji skupljači otpada. E sad zamislite, dođe neki investitor, uloži ogromne pare, jer vidi da mi imamo
tu i tu količinu tog i takvog otpada i onda vidi da ima sivu ekonomiju kao konkurenciju. I on ne može da se bori. A nije, to prethod toga nije mogao da zna. Znači, siva ekonomija u svakom delu, ovde sam naveo samo kao primjer, je veliki problem, onda moramo reći tu i korupcija, to su ogromni problemi sa kojima se mi moramo boriti. To jednostavno moramo izbaciti nekako, smanjiti. Cena korupcije je ogromna. Ozbiljni investitori će odmah vidjeti koji je indeks percepcije korupcije kod nas i ako je visok, gledat će, to će njega da košta. Siva ekonomija, rad na crno, korupcija, to su ozbiljni problemi. Bavimo li se ozbiljno tim problema? To me zanima. Jer mi imamo i Agenciju za borbu protiv korupcije, imamo i uzbunjivače, imamo sve te neke mehanizme koji u zemljama koje su uređene i uređenije od Srbije, ajte tako da kažem, funkcionišu. Šta se dešava kod nas? To je ipak problem koji je dugo stavio. To bi mogo svašta da kažem. Kad je u pitanju korupcija, mogao bi svoj lični primer da kažem, ali neću da zloupotrebim ovu emisiju, pa ću reći ovako. Borba protiv korupcije daje jako slabe rezultate. Znači, sad da ne pominjem sve ove institucije, ali rezultati su vrlo slabi. Naročito u borbi protiv korupcije. Tu imamo još toliko puno da radimo da ne znam kada ćemo to završiti. Izuzetno su slabi rezultati u borbi protiv korupcije. Evo, sad pomenuli ste da ste, to je pričali smo o mladima i o zapošljavanju mladih, ali ste pomenuli još nekoliko kategorija tih osetljivih grupa i to su između ostalih i žene žrtve nasilja. Potpisan je jedan memorandum sa SOS mrežom Vojvodine koji se tiče ekonomskog osnaživanja žena koje su pretrpele porodično nasilje. Kako je to zamišljeno i koliko ima mesta za njih? Pa evo, ono što mi želimo kao poslodavci da edukujemo naše poslodavce, da im ukažemo na to da njihova svest u tom delu poraste i na drugoj strani postoji projekat, znači da poslodavci koji zaposle takve žene dobiju određenu pomoć preko projekta. I nadamo se da ima prošle godine, ajde kažem, mali broj, mislim da ima 20 žena da je tako zaposleno. Znači, i tu imamo još puno da radimo. Očekujemo ove godine da će biti više i očekujemo da ćemo, to će biti jedna stalna, da kažem, nasilje je nešto što, nažalost, i to je jedna oblast sa kojom ćemo se dugo, dugo još boriti. A mi želimo sa naše ekonomske strane, znači, tim ženama da pomognemo, ekonomski da ih osnažimo, jer, znate šta, radno mesto nije samo plata. Znači, to nisu samo ta sredstva koje čovjek dobija da bi živeo. Radno mesto, to znači ljudsko dostojanstvo, to znači i takvim osobom i svakim drugim osobom, to znači ugled u društvu, ugled u porodici. Znači, čovjek koji ima radno mesto ima mnogo, mnogo više od samo tih para što dobija. A mi kao poslodavci koji se bavimo privredom, upravo u tom delu hoćemo da uradimo, naravno se osvrnemo na te neke posebne grupe, u ovom slučaju žene žrtve nasilja, da takve žene zapošljavamo, da im damo to, kako da vam kažem, nije to samo ekonomski da će ona, nego ona će biti u tom smislu, postaće, osjeća će se ona sigurnije, samosvesnija, kroz to što će sama zarađivati za svoj život. Mi znamo da u velikom broju ta nasilja, naročito u porodici, nasilja od partnera, da se uopšte ne prijavljuju, zato što u najvećem delu ta žena je ekonomski zavisna od tog čovjeka, većinom je, da kažem, uvek je nasilnik ili muškarac, a žena je žrtva. I ona je ekonomski zavisna i zbog dece i zbog sebe ne može da napusti i ne prijavljuje. U ovom slučaju, kada bi ona bila ekonomski nezavisna, svoj čovjek, naravno da bi i na taj način delovali i na sprečavanje novog nasilja.
Evo, sad kad govorimo o tome da se pronađe radno mesto, ne samo za oni koji pripadaju osjetljivim grupama, nego uopšteno gledano, mi znamo da kakve su potrebe tržišta. Ili možda ne znamo, samo smo donekle upoznati. Ono što sigurno znamo da je, recimo, potreba postoji za IT stručnjacima, ali zato, recimo, žena koja je žrtva nasilja, retko ćemo biti i te stručnjake, ali posebno ako dolazi iz takve jedne porodične priče. Kako danas se gleda na to, odnosno koje postoji li parametri, da li znamo za kojim zanimanjima postoji potreba? To kad smo govorili o školama, prošli put smo se dotakli toga. To je opšte poznato da je IT sektor u porastu i bit će u porastu verovatno još sledeće ne znam koliko vremena. Naročito možemo biti ponosni na naš Novi Sad, jer gde je u Novom Sadu to posebno razvijeno. Ajde da mi postavimo neka dolina, da kažem, IT stručnjaka. Dobro je da se to razvije, ali kao što ste rekli, mi ne možemo svakog sad tamo zaposliti. To je određeni broj ljudi, to raste, dobro je. Ne možemo svi raditi IT sektoru, je li tako? U ovom slučaju, naročito kod žena žrtava nasilja, ali da kažem, to su iz mog iskustva, koliko sam vidio, neki jednostavniji poslovi. Poslovi da li nivoa, ajde kažemo, ili srednje škole, ili neki su to, da li je to proizvodni neki pogon ili tako nešto, u kome može da se rade, ajde, koje su osposobljene nekim veštinama za rad, da kažemo, ne neki visoki stručnjak, ali nekim veštinama za rad, ili se onda na samom radnom mestu još, ajde da kažemo, douči, priuči da to radi. Znači, ako je u pitanju nivo školovanja, stvarno je to da ne možemo to u IT sektoru tražiti. Evo, kada je u pitanju pokretanja samostalnog biznisa, sad opet ne očekujemo to, jel, od ovih kategorija koje su ugrožene, odnosno, jel, marginalizovane na neki način, nego uopšte kada je u pitanju započenja samostalnog biznisa, gde se mogu potražiti informacije, ima li tu, postoji li tu zapravo neka podrška onima koji se odluče na takav korak? Pogledajte, postoji ti razni programi gde se za početak nekog biznisa dobija neka subvencija. Sad ja bi tu više iznao jedno svoje, ajde da kažemo, lično mišljenje. Kad je u pitanju biznis uopšte, posao, započinjanje, nastavak, održanje, subvencije su jako važne, ali za mene nisu na prvo mesto. Ne. Evo kad ste vi započeli vaš biznis. Jeste, pa evo ja kad sam krenuo, ja u to doba to sve nije postojalo. Međutim, i danas ako neko počinje da radi, jako mu je teško. Pogledajte, dobijanje subvencije, svejedno da li je to 160, 200 hiljada, to je super, to je dobro, znači ne treba to ukidati, da ne bi neko pomislio da sam ja protiv toga. Ali ako vi sad date nekom subvenciju, a on kroz ovo što smo malo rekli, ogromnu administraciju i ogromna fiskalna, parafiskalna davanja, to je isto kao da sipate vodu u sito. I to se ne može zadržati. Znači, mi moramo poznavati problem otvaranja sobstvenog biznisa, preduzetnika. Šta radi taj preduzetnik? Kako otvara? Znači, ima ideju i vidi tu, aha, može nešto raditi i zaraditi nešto para. Onda moramo u tome pomoći. Kako? Otvara neko biznis i šta će raditi prvi godinu dana? Koliko će zaraditi prvi godinu dana? Skoro pa ništa. E, otvoriti biznis ili raditi nešto, posao, poslić, bez par godina žestokog rada na tome da bi se to pokrenulo, bez dve godine, nije ništa. Znači, ja bi tu predložio neke druge, to smo prepoznavali, sad se to izgubilo, ali, na primjer, prvu godinu rada, ko otvori privatni biznis, oslobađanje, ne znam, poreza, 100%. Pa druge godine možda se malo zalaufao, druge godine oslobađanje, 50%. Pa treće godine još malo oslobađanje, tek četvrte godine da plaća sve poreze. Tek četvrte godine bi on možda bio sposoban da... E, jeste. To je biznis, to je posao. Ako pogledamo, nažalost, i bankarski krediti i sve to što se daje, bespovratni, povratni krediti, sve jedno, znamo da to postoje, ali to bi trebalo više primenjivati iako se daje.
Čuli smo, postoji taj grace period. A zašto postoji grace period? Ako ja danas kupim neku mašinu, bilo ko, ili počnem biznis, ili ne da počnem biznis, nego imam biznis, već pa kupim novu mašinu, znači neki novi posao, 100.000 evra, 1.000.000 evra, sve jedno je, da li će ta mašina, čim je instaliram, vraćati profit? Neće. Znači, prvo mi treba, prvo je rok isporuke, da mašina dođe, ili tako? Što veća mašina, duži rok isporuke. Posle toga, instaliranje te mašine, montaža, instalacija. Pa kad to sve radi, obuka ljudi. Pa kad mašina instalirana, montirana, radi, ljudi su i svi naučeni, onda je osvajanje tržišta. Je li tako? To je sad neki, ako sam neku novu mašinu, ili sam povećao kapacitet, pa mi treba veće tržište, ili sam doveo neku novu tehnologiju, pa mi opet treba novo tržište. Znači, od instaliranja te mašine, 2 godine, nema profita. Zato 2 godine grace period. Za te 2 godine da se ne vraća kredit, nego da se ta firma da stasa i onda počinje sa vraćanjem kredita. Zato više hoću da ukažem na te probleme. Otvaranje firme ne znači prvi dan ostvarivanja dobiti. Ne, promašit će. Napravit će škart. Ne znam šta će se desiti. Razni problemi, ljude dok obuči, pa će obučavati neke ljude koji će mu otići nakon nekog vremena, jer je angažovao pogrešne ljude. Niz problema se dešava. Čovjek koji ima firmu, evo kao i ja, ili koji ima neki deo proizvodnje, zna da su ti problemi ogromni. I zato je u tom delu potrebna pomoć i bolje na ovakav način, znači oslobađati čovjek od plaćanja, jer pogledajte šta će uraditi čovjek sa tim subvencijama koje dobije. Pa on će njih kroz uplatu poreza i doprinosa vratiti. Je li tako? Pa bolje onda na drugi način osloboditi. Evo, to je neki moj, da kažem, lični predlog. Evo da čujemo mi šta kažu naši gledalci, imaju li oni neke ideje kako gledaju na ovu našu priču. 0215227333. Poštovani gledalci, večeras dakle govorimo o tome na koje sve načine možemo da dođemo do zdravije privrede i koliko nam je zdravija privreda potrebna. Moj gost večeras je predsjednik Unije poslodavaca Vojvodine, Stanko Krstin, i evo mi smo se dotakli ključnih problema u oblasti privrede i načina prevazilaženja tih problema. Ukoliko vi imate neko pitanje ili ukoliko biste želeli nešto i da prokomentarišete, linije su otvorene za vaše pozive. Dakle, 021-522-733. Prvi gledalac već nas zove. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, u programu ste. Sve dok poslodavci budu davali samo platu u neto iznosu, a ne u brutom radnicima, dotle ćemo imati probleme. Jer radnik u stvari ne vidi kolike su troškovi i nameti prema državi. Da. Kada budemo shvatili da samo povećanjem plata možemo izaći i postati, da budemo bogatije, bolje društvo, onda ćemo razumjeti da u stvari svi delimo istu priču koja se zove proizvod, odnosno cena proizvoda. Sve dok ne podignemo plate, i sve dok to u stvari Unije poslodavaca i oni koji vode posao ne budu vodili računa o tome i ne budu davali svojim radnicima veće plate, svi mi koji hoćemo da im damo, ne možemo im dati. Jer prosto oni koji žive u društvu pored nas nemaju novac kojim bi kupili našu robu i mi se stalno vrtimo u istom bratu. Drugo, kakvi su to investitori kada i mi dajemo novac? Zašto bih ja plaćao porez da moja država posle meni pravi konkurenta mojim novcem? Kojim pravom, kojim to tržišnim postupcima, kojim to tržišnim zakonima. Drugo, banke. Znači, ako uplatim novac na račun, banka uzima svoju proviziju. Plaćam održavanje računa opet zato da bih imao račun i ako šaljem taj novac dalje, opet plaćam. Znači, kada mi neko uplati 1 dinar, ja nemam dinar, nego imam manje 98 para, kada hoću da pošaljem tih 98 para, ne mogu jer imam 96 para. Razumete? Znači i plus moram da platim za taj mjesec održavanje računa. Sve su to troškovi koje ljudi ne vide, a u stvari su, vrate mili, čista robija. Znači, druga stvar, siva ekonomija. Svi u cijelom svetu postoje pijete. Ja bih vas stvarno morao zamoliti da malo suzite priče. Da bi ljudi mogli da se pokrenu i da stvore jednu vrstu znanja o tržištu. Izvinjavam se, znam da vam možda izgleda široko,
ali vas molim samo za jedan sekund. Znači, pijaca služi tome da bi se ljudi edukovali i naučili da trguju. Kod nas, pošto ne postoji taj sistem oslobađanja ljudi u smislu da se nauče i da idu dalje, ljudi se zaglavljuju tu gde jesu. I onda se pljuje siva ekonomija, ovaj ili ono, jer tu stvari ljudi rade da bi nekako preživali, da bi koliko toliko normalno živjeli. Ali se pritom zaboravlja da postoji crna ekonomija koja se zove rupe u budžetu. Jer nikako te rupe da se zatvore. Znači, država i državni službenici ostavljaju stalno rupe koje u stvari zjape i potapaju naš brod koji se zove naša država. A u suštini se ne radi na tome. To su najveći troškovi. Pogledajte tendere da vidite koliko košta jedan sat, ja vam se moram zahvaliti, nemamo vremena u nedogled, hvala još jednom što ste se javili. Svemu ovome mi smo večeras i govorili, odnosno o delu ovoga. Mislim da s ovim pominjanjem gledalca, davanjem novca investitorima i ostalo, da ste sa tim saglasni. Ali, evo, ovaj sam početak priče koji se tiče veće plate. Koliko je veće plate, u stvari, pitanje poslodavca? Nisam razumeo to, otprilike je bilo da mi zaposlenima treba da dajemo bruto plate. Znači, ja, ajde da kažem, ne znam na koji način je to mislio, ali otprilike sam shvatio da zaposleni ne znaju koliko su bruto plate. Moji zaposleni dobiju kompletan obračun. Znači, moji zaposleni tačno znaju koliko su im bruto plate ili dobiju obračun. Ali to nije praksa svih poslodavaca, da. Ja mislim da jeste, da bi trebalo da jeste. Znači, onda bi bruto obračun, tačno znaju koliko je bruto, koliko je uplaćeno, gde je šta i koliko je njihov neto iznos. Ja ne isplatim njima bruto, pa da oni plaćaju doprinose, nego sam ja dužan kao poslodavac da ju uplatim. Tako je, to je odgovor na taj prvi deo tog prvog pitanja. E sad, to kad su u pitanju veće plate, znate kako, to je sad stvar, ajde da kažemo, poslodavca. Ja mogu da kažem, evo i ovdje ovako, da sam ja, danas je početak meseca, da su moji zaposleni juče dobili plate na banku, a danas da su dobili obračune. I da je to tako već 20 godina. I ja ću firmu držati dok bude tako. Onog trenutka kad ne budem mogao da isplatim plate svakog prvog radnog dana u mesecu za protekli mesec, ja neću firmu držati. E sad, to je odgovor. I tim primjerom bi trebalo da se ukovode. Ja želim kao predsjednik Unije poslodavaca da kažem, evo ljudi, izvolite, sledite me, ja mislim da tako treba. Visina plata... Morat ću vas prekinuti, da ćemo reći i drugom gledalcu, možda ćemo nastaviti u istom smjeru odgovarati. 021-522-733, zvoni, dobro večer, izvolite. Dobro večer, hvala vam što ste me pustili, zaista slučajno. Jer pre tri godine, pošto sam zabrao televizor, ne znam da li me čujete, samo klinite glavu. Da li me čujete? Molim, samo budite malo jasniji. Aha, rekao, pre tri godine sam isto govorio, pre tri godine sam isto govorio što ovaj gospodin govorio na birovu, da treba da se oslobode poreza plaćanja. E, a vidite, ja sam iz Kaća, 18,5 godina na birovu. Sada sam dobio subvencije. I sad ne mogu, teo sam da uložim kuću da ne bi morao da tražim žiranta, jer takav sam, ne mogu nikog da molim. I sad tražim jedan momak 50 evra da mu ja, da mu dam 50 evra da bi mi bio žiran. Zaista sutra idem, ja mislim da je Vasin, sutra ću tražiti da me primi on, jer zaista hvala, prvi put da sam se ovako spontano uključio emisiju i da mi je zaista drago što je ta osoba kod vas. Jer sam zaista, ne znam da li ste mi čuli prethodno što sam rekao, pre tri godine sam govorio na birovu da su trebali, baš upravo to, ja ne tražim pare od njih, nego da me oslobode poreza i sad imam problem, ne mogu da nađem žiranta ako mu ne dam 50 evra i sutra moram idem kod Vasina, sad da ne bi preko televizora govorio moje ime i prezime, uglavnom ću sutra da idem u izvršno veće, dam kod te devojke da obrazložim sve ovo što ste dobronamerno sad pričali, koliko imaju promašaj u ocenu tog biznis plana i svih ostalih. Moj sin ima 27 godina, nema još radnu knjižicu. I sve to, a oni neće da... Dobro, ajte, molim vas, samo konkretno pitanje da bismo mogli, da bi moj gost mogao nešto da odgovorio. Pa ne, samo da pozdravim to, da kažem da vi znate kome treba da predloži to. Jer ovo subvencije stvarno ne vodi niko. 160.000, meni sad znači, zato što
hoću, radim ugostiteljstvo, pokretni restoran. Meni to dobro, znači, ali dobro. Zaista sad, ne razumete šta kažem? Pa, razumeli smo, jesmo razumeli. Ove, slavno. Ajte, da pokušat ćemo da odgovorimo. Čovjek je zainteresovan za pokretanje ovaj, privatnog biznisa i pita kome da se obrati, fali mu i žirant i kredit i planirao da ide u izvršno veće. Evo, negde sam ja to uspio da razumijem. Cijeli priča, zaista smo se slabo čuli, oprostite ako nismo dobro razumijeli. Meza je bilo prilično ovaj, slaba. Ovako, ako mu treba žirant za nešto, moguće je da se za neka davanja traži žirant, ali komu može pomoći? Znači, treba da se obrati i gradu i pokrajini. Postoje projekti određeni u gradu, na nivou grada i na nivou pokrajine, koji pomažu takve slučajeve, tako da mu predlažem da se obrati i gradu i pokrajini i vidi ovaj, koji su projekti otvoreni. Sad ne znam da li barata internetom ili tako, pa da mu kažem da ide na internet, da vidi sve ima ispisano. Ili evo, neka se obrati Uniji poslodavaca Vojvodine, našoj kancelariji, i ovaj, dobit će informaciju. Mi smo u zgradi Dnevnika, Bulevar Oslobođenja 81, na drugom spratu. Dobit će sve informacije, ove koje su mu potrebne, u vezi pokretanja biznisa. Evo, dakle, ukoliko nismo precizno odgovorili ukoliko se nismo razumeli, obratite se, dakle, Uniji poslodavaca Vojvodine i, naravno, dobit ćete preciznije odgovore na vaše pitanja. Imamo još vremena za uključenje, 021-522-7333, večeras, dakle, govorimo o tome kako do zdravije privrede i kakav je poslovni ambijent kod nas. Moj gost večeras je predsjednik Unije poslodavaca Vojvodine, Stanko Krstin. Evo, počeli smo sa uključenjima vrlo opširno i gledaoci večeras imaju šta da pitaju. Čini mi se da imamo još nekog na liniji, samo da režija realizuje uključenje. Halo, dobro veče. Da li se čujemo? Izvolite. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pa ja sam da pitao vaše gosta oko naše firme. Pa šta bi on rekao, na primjer, jedna firma koja radi, koja je u dobrom odnosu, čini se sve da se obezvredi na neki način i sa svakih strana. A to je poljoprivreda, znate. Dobro. Vidite, ja zadnje dve godine nisam više profitabilan. A neko reče da se obore cene, da se više neće dizati cene našim proizvodima i u to doba i ne dižu se cene, znači... Poljoprivreda je u pitanju, sve da se obore cene žita, kukuruza i tako dalje, razumete. Pa, šta da kažem, mi ako ne možemo da radimo u našoj zemlji, onda moramo tražiti posao u firmi nekoj. I ja ozbiljno mislim sada da se zapustim negde, a to je jako teško. I, oko te korupcije, htio sam da kažem samo dve, tri reči, zašto se ne desi taj zakon o projektu imovine, na primjer, da se to vidi, onda ko je došao, kakvi novaca i tako dalje. Hvala lepo. Hvala vam lepo. Poljoprivreda kao grana privrede, nešto što ne bi trebalo da bude problem, bar kada je u pitanju Vojvodina, ali evo vidimo da baš i nije. Da, mislim da je poljoprivreda za nas, ako gledamo, generalno mnogo veća i mnogo više nudi mesta za zapošljavanje nego IT sektor čak. Znači, ako stavljam sad šta je važno i važnije, važno je jedno i drugo, ali poljoprivredu ne smemo zapostaviti. Mi moramo puno učiniti na razvoju naše poljoprivrede, tako da ta grana u svakom slučaju, mislim također da je zapostavljena. Mislim također da je zapostavljena i mi moramo još mnogo uložiti u poljoprivredu, naročito tu mislim na prerađivačke kapacitete. Ima tu niz ideja o projektima, otvaranje, ne znam, malih porodičnih farmi sa 30-ak krava gde bi država mogla da pomogne, gde bi to bilo jedno porodično imanje, znači gde taman jedna porodica može da radi. Organska poljoprivreda je danas popularna. Da, i ogromno je tržište gde se ti poljoprivredni proizvodi mogu plasirati. Pogledajte Rusija koliko je tržište, znamo da imamo te posebne ugovore sa Rusijom, da naša roba u Rusiji uživa određene preferencijale, manju carinu plaća nego neka druga, znači u svakom slučaju u poljoprivredi, naročito u prerađivačkim kapacitetama u poljoprivredi, vidim ogromne mogućnosti. Gospodine Krstin, mi smo na samom kraju emisije. Ja bih voleo da se pohvalite jednom, to jest da vam dam prostor da se pohvalite jednom lepom stvari koju ste dobili. Gledaoci mogu i da vide šta ja imam u ruci. U pitanju je ključ
dečjeg sela. Evo, kolega snimatelj će da zoomira. Ovaj, vi ste bili sad povodom 40, ako sam u pravu, 40 godina dečjeg sela jeste. Ovaj, čime ste ovo zaslužili? Pa evo, nekako, hajde da kažem, od uvek to mi je možda neka porodična vrednost, ali naročito od kako imam firmu, u mogućnosti sam da mogu da pomognem. I što sam bio u Odžacima, znači, pomagao sam kome sam mogao, sportskim klubovima, ne znam, institucijama, kome već sve. I sad sam, evo, neko vreme unazad pomagao dečjem selu. Nisam ništa tražio, nisam tražio ni da me oni promovišu, nema potrebe. Jednostavno mislim da je dečje selo u Kamenici jedna institucija koju treba pomagati koliko god se može. I evo, oni su se na proslavi svojih 40 godina postojanja setili su me se i dali su mi evo taj ključ dečjeg sela. Izuzetno mi je drago, ponosan sam evo što sam to dobio. Pa evo, već ako pričamo, da kažem, zahvaljujem njima na tome što su mi dali evo taj ključ i nemam šta drugo da kažem, ja ću i dalje koliko mogu pomagati, ne tražim nikakvu pompu zbog toga, ali evo, hvala im na ovome. Evo, najlepše smo ostavili za kraj. Hvala vam svakako što ste večeras bili moji gosti, što smo govorili o ovim važnim temama. Hvala i vama, bilo mi je drago, ja već treći put gostujem u ovom studiju i zovite me kad god treba, ja ću doći. Zvaćemo vas naravno nekim drugim povodom, hvala lepo još jednom. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste pratili još jedno izdanje emisije Otvoreni ekran i ove srede na televiziji Kanal 9. Ekipa koja je realizovala ovu emisiju vas pozdravlja, mi vam želimo laku i prijatnu noć. Ne menjajte kanal, novo izdanje Otvorenog ekrana sutra je na programu od 20:15 i moja koleginica Vesna Rajković čeka vas u studiju sa svojim gostima. Još jednom laku noć, vidimo se iduće radne nedelje.